Srpska napredna stranka sprema se za beogradske izbore koji su zakazani za 2. jun. Predsjedništvo stranke odlučilo je da sutra potpiše širi koalicioni sporazum i da se krene u kampanju. U sedištu Srpske napredne stranke naša Maja Repić. Majo, koji su još detalji poznati nakon sastanka čelnih ljudi SNS-a? Milice, o tome o čemu je bilo reči na sednici predsjedništva Srpske napredne stranke saznali smo kada je sednica završena od predsjednice Narodne skupštine Ane Brnabić, koja je takođe i poverenica Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Beogradu. Ona je ovde medijima saopštila da su na dnevnom redu bile, kako je rekla, dve teme. Prva tema jesu bili brojni izazovi sa kojima se Srbija suočava, o čemu je, kako je rekla, govorio sam predsjednik Srbije na jučerašnjoj vanrednoj sednici vlade, a druga tema jesu bili, kao što si i sama pomenula, Milice, beogradski izbor. I ona je saopštila da su još juče na sednici gradskog odbora postigli dogovor oko liste sa kojom će ići na izborima i da će sutra u podne početi sa skupljanjem potpisa. Više detalja o samoj listi, kako će se zvati, kako je rekla, saznaće se sutra u podne, a takođe najavila je da će sutra u 10 biti potpisan i koalicioni sporazum. Ona je istakla da će na ove beogradske izbore zakazane za 2. jun Srpska napredna stranka ići u najširoj mogućoj koaliciji, da ovaj put nije pominjala ko su tačno koalicioni partneri. To su neki podaci koji su nam poznati već nekoliko dana. Dakle, da podsjetim, Srpska napredna stranka će na predstojeće beogradske izbore, kako je ranije najavljeno, ići zajedno sa Socijalističkom partijom Srbije i Srpskom strankom. Zavetnici koja je, dakle, na prethodnim izborima bila stranka u opoziciji. Kada je reč o tome o čemu se zapravo još govorilo na samoj sednici, predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić istakla je takođe da će njihova kampanja u narednim danima, opet imajući u vidu te, kako je rekla, izazove sa kojima se Srbija suočava, biti fokusirana upravo na nacionalne interese i na odbranu Srbije, da se očekuje da će sa najintenzivnijom kampanjom krenuti negde oko 10. 11. maja, ali kako je rekla, za izbore su uvek spremni, tako da će sa kampanjom krenuti već od sutra kada je, kao što sam rekla, najavljeno i potpisivanje koalicionog sporazuma, a onda i skupljanje potpisa za beogradske izbore, za listu zapravo za beogradske izbore. Istakle da se nada da će ponovo uspeti prvi da predaju listu. Odgovarala je ovde predsjednica Narodne skupštine i na pitanja medija. Jedno od pitanja svakako se ticalo, kada je reč upravo o predstojećim beogradskim izborima, kako će se vlast ponašati ukoliko opozicija zaista bojkotuje izbore, o čemu se sada govori. Na to je Ana Brnabić istakla da ona ne veruje da će opozicija zaista bojkotovati izbore i da je njoj potpuno, kako je rekla, suludo da sada opozicija koja je tražila održavanje izbore, iste te izbore sada bojkotuje. Ponovila je da su svi izborni uslovi popravljeni, da je ona ponudila dijalog, da je ponudila da se zajedno radi na rešenjima i na dodatnom poboljšanju izbornih uslova i poručila je zapravo opoziciji da im ne savetuje da izazivaju bilo kakve nerede na sam dan izbora, s obzirom na to da je opozicija najavljivala da postoji mogućnost da radi na sprečavanju održavanja izbora 2. juna. Pitanje za Anu Brnabić imali smo i mi, podsjetili smo je upravo imajući u vidu taj zahtev opozicije za uvođenjem lex specialisa i donošenjem lex specialisa kako bi se omogućilo da svi izbori budu održani 2. juna, dakle da zajedno beogradski i svi lokalni izbori budu održani 2. juna ili da se oni pomere na jesen. Pa smo tim povodom pitali Anu Brnabić kako je moguće da je bio donesen zakon za prodaju NIS-a, odnosno lex specialis za prodaju NIS-a, zatim lex specialis za Beograd na vodi, lex specialis za EXPO na kraju krajeva i da je to tada bilo demokratski, a da to sada nije demokratska praksa. Zar to upravo suprotno ne bi značilo da bi donošenje lex specialisa bio jedan demokratski čin koji bi omogućio da na izborima svi učestvuju? Na to je Ana Brnabić odgovorila da ona zapravo nikakav predlog lex specialisa nije ni dobila od opozicije i da oni ne mogu da očekuju da upravo oni kao predstavnici vlasti pišu lex specialis za njih i da je postalo potpuno konfuzno da li opozicija zapravo želi izbore za 2. jun ili za jesen. Evo da poslušamo deo odgovora Ane Brnabić na naše pitanje. Što se tiče toga da će silom sprečiti izbore, to je jednostavno nemoguće i ja im savjetujem da to ne pokušavaju. Posebno je nenormalno i bukvalno nenormalno da neko kaže da će silom sprečiti izbore, a svoju političku grupaciju zove Srbija protiv nasilja. A šta je tu tačno protiv nasilja? Tražili ste izbore. Imamo izbore. Ljudi hoće da idu na izbore, a vi ćete da ih sprečite da glasaju, jel? Neshvatljivo.
Inače, u jednom trenutku pred medijima se ovde pojavio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić dok je još trajala sednica. Dakle, videli smo i na društvenim mrežama dakle, da je i on učestvovao u ovoj sednici i tom prilikom su ga mediji pitali, odnosno pitali smo ga da li se na ovoj sednici raspravlja i o vladi, a takođe to smo pitali i Marka Đurića kada je dolazio ovde na sednicu i potvrđeno nam je dakle, da će biti reči o vladi, o sastavu vlade i međutim ispostavilo se da se o tome zapravo najmanje govorilo, da jeste bilo reči o tome da li da za sada neće medije obaveštavati o nekim kadrovskim rešenjima, da još ima vremena za to i da će vlada svakako biti, kako je rekla Ana Brnabić, formirana u zakonskom roku i kako je rekla u što kraćem roku. Šta to zapravo znači, vidjet ćemo s obzirom na to da ima još nekih mjesec dana do isteka tog zakonskog roka za formiranje vlade, s obzirom na to da je, podsjetit ću po zakonu, neophodno nekih 90 dana, dakle da se u roku od 90 dana od dana formiranja Narodne skupštine formira i vlada. Tako da za sada nemamo nikakvih detalja u vezi sa vladom, sa kadrovskim rešenjima. Za sada znamo samo da je predlog za mandatara Miloš Vučević i predsednik Srpske napredne stranke. Eto, to su bile dakle, neke ključne teme sednice predsedništva. Za kraj ću evo samo još podsjetiti. Dakle, sutra će dakle, Srpska napredna stranka početi sa prikupljanjem potpisa za beogradske izbore, za listu za beogradske izbore i sutra će potpisati koalicioni sporazum sa Socijalističkom partijom Srbije i strankom Zavetnici. Hvala ti, Majo. Bila je to naša Maja Repić koja se javila uživo iz sedišta Srpske napredne stranke.